Šodroš Survivor Camp, pored kajak kanu kluba Liman, mesto je na kojem danonoćno borave aktivisti koji žele da spreče pripremne radove i samu izgradnju novog mosta obilaznice. Tvrde da bi sečom drveća i zelenila u ovom delu obale Dunava bilo uništeno stanište više desetina zaštićenih i strogo zaštićenih vrsta. Pripremni radovi počeli su pre 6 dana, kada je, kako kažu, bespravno posečeno i nekoliko stabala belih i crnih topola, starih oko 80 godina, nakon čega su reagovali organizovanjem ovog kampa i bar privremeno zaustavili radove. Videli smo samo u par navrata ljude koji se bave sakupljanjem sekundarnih sirovina, oni su došli da pokupe samo ovo granje koje je preostalo iz ove devastacije. Videli smo par puta radnike firme koja treba da gradi ovaj most. Došli su, posmatrali su, pitali smo ih zašto to rade. Oni su rekli da oni imaju samo nalog od svoje vlade i da su oni samo izvođači radova. Među čuvarima Šodroša je i jedan Beograđanin, student Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu, koji je, kako kaže, došao da da podršku Novosađanima, jer je i sam učestvovao u mnogim ekološkim protestima za očuvanje prirode širom Srbije, uključujući i bar u Revu u Beogradu. Ja ovde dolazim svaki dan, već 5 dana. Spavao sam ovde jednu noć, spavaću naredne 3 ili 4 pre ispita, zato što sad je ispitni rok. Kamperi kažu da neće odustati od svojih zahteva koje su predali nadležnima, a koji između ostalog podrazumevaju obustavu svih radova i očuvanje Šodroša. Ističu da je masovnost ključ u odbrani Šodroša, a komentare da su besposličari oštro demantuju. Neki od nas imamo tu sreću da smo, bavimo se, ili smo freelanceri, ili smo, imamo takve poslove da možemo da izdvojimo vreme da budemo tu. Niko nije ovde 15 sati dnevno, neko dođe na sat vremena, neko dođe na 2 sata, neko može da ostane preko noći, neko radi drugu smenu pa može da bude tu prepodne. Dakle, ljudi, neko odradi prepodne pa dođe popodne. Dakle, nije ovde da su ljudi besposličari kako žele da nas predstave, nego upravo ljudi koji su radni, a koji su spremni da žrtvuju svoje slobodno vreme kako bi sačuvali prirodu u svoj grad. Odgovore na predate zahteve do emitovanja ovog priloga nisu dobili, a kako su nam rekli, čuvari Šodroša spremni su i da legnu pred bager kako bi sprečili devastaciju prirode. Kako bi svoju stražu učinili zanimljivijom i privukli što više sugrađana da im se pridruže, kamperi su pripremili i zanimljive programe na ovom mestu, pa će tako u subotu od 11 časova biti sprovedena akcija čišćenja Šodroša, a u nedelju od 12 sati edukativna izložba Pored vode, umetnika i aktivista Roberta Silberolca. Tako je, i to je fora naš, da ide razvoj grada i ova, ne da ti forsiraš sve, sad ćeš da izbetoniraš i da staviš oko, da ono, po jedno drvce naš, a ovde oni nešto stavite gde je bila, pusti da prolaze tu, a ne, oni moraju da, oni prave Dubaj, razumeš, ona, njima je model Dubaj, a u Dubaju, ona, svi vole da se klikuju sa najvišim gradom,